Dobrodošli u part 2, pijemo pivo. I s nama je novi gost Božga. On je malo retardiran od nas da priča, će da ćuti. Dementan je malo. Video Ajde Bož. Nego to što me majke pije. Daj, molim se. Kad bi žene ovo ti je tako, bilo bi dobro. Vodit ćemo te, ne brini se. Moram će vam sad ima. Dementan je. Šta? Meni je sranjo, ko vole. Je loš. Brate, trojka. Ja bih stavio trojku isto. Mali mi je, ali zato tanak. Sportno sam zato loš. Da ja imam sljedeći, a? Budweiser. Budweiser. Smiješ da voziš dok piješ. Ne smiješ da piješ ako ne voziš. Da te vodimo, brate, vidim da si besan mnogo, da si istresiš malo. Gde nisam. Nisam lijevo ima 3 godine. To si ti nesi zbog demencije. A ovo ima neki metalni ukus. Dobro, iz dvojica kaže ti dvojka, ja trojka, znači... Dvojka, brate. Da vidimo ko je. Ovo je Tinkeri. Jako druže izgleda ko ja kada ne pišam prvi dana. Druže, što nam sipaš po pola čaša. Pa ja sam imao, bravo, isto. Ajde, reci ti. Da, isto, dosta. Napiši te neku edukanu. Ovo je neko kinesko, majko. Evo. Evo, ovaj boj. Pušta je ovo, majko, što jebe. Pa jako je, ali nije toliko. Mislim, gadno je, ali nije toliko gadno. Ne, sve mora se popije. Pa popiš koji ja. Pa ću ovo da popijem sada, jedino da eksiram sad, brate, da preživim. After ti. Ovo umire kad ište. Daj, kolega, daj mi to lemo. Ako, pošto neki je... Uči, ovo je grunulo, sam 3 piva popio. Da, ne moću. Idemo, manče. Ti Bože, malo da ispred. Evo, ispiranje. Kolega, konšo. Konšo. Ovo je okrepljenje, još je ladno pivo. Brate, četvorka. Pomim se, žiri. Ajde, četvorku dajem, ali ne na prvo mjesto. Čekaj, pokazam. Pa neće biti od ovo. Kec, jedan. Kec, može da se vidi. Bolje mi je od onoga, od onog sranja, ali ne bi ga pio. Ovoga je bolje, po moji jasne. Bolje je po mene zajedno. Ja bi trojku, brate. Trojka, ste vi trojku. A, brate. Stella, Arthur Reeves. To nije dobro. A gdje je uža? Što je ovo? Dvojka, slabo. Šta je slabo, druže, kako treba bude pivo, ne razumijem. Ima i gorčino i gaziranost, brate. Ne probaj još jednom. Da, 4 piš. Pa ovo nije moguće. Da li je ovo moguće? Ništa. Stavaj. Pa nije. Stela je 4, tako? Da. Ovo je 3. Čisto trojka. Miller. Aj, ne jebat, šta je? Staj, susšer. Šta mi ovo tapije sve? Au, jebra. Opreći se lagana. Pa ne stiš toliko majku ti jebao pišu. Drži ovo ko da si da buzuje, brate. Pa volim, patim se. Nismo. Dobro, ajde. LeBron James. On se zove Long Road. Gazirano, ali nije opšte gore. Koliko htio sam dao? Samo je gazirano. Ha, dvojka. Realno jeste mnogo vodnika. Na vodi nisu štedali, brate. Evo na majmun. I to crno. Vidi. Već je Crno. Makar umro, popiću sve. Pite slobodno, nema okus. To te osjetiš kad piješ vodu na govove. Osjeća mi se kao da pijem kvas. Izvetrali kvas. Izvetrali kec, ali na prvom mjestu. Ništa, to je to onda, brate, što se tiče isprobavanja ovih. Staj, susšer.